Pored redovnih aktivnosti, ispitivanja, čišćenja, sanacije, opreme, u toku remonta bilo je i nekoliko značajnih investicija, među kojima je i zamena upravljačkog sistema u fabrici Etilen. Mi smo uspeli da izvršimo jednu reinstrumentalizaciju, da podignemo naš nivo kontrole, samim tim i rukovanja procesom na jedan svetski nivo, tako da sad sam odziv naših ljudi, kontrola procesa i reakcije na date promene su daleko brže. U Etilenu je zamenjen i sistem upravljanja kompresorima i turbinama. U pogonu PEUG u toku su pripremni radovi za najveću ovogodišnju investiciju koja će doprineti povećanju kapaciteta proizvodnje za 20%. U fabrici polietilene visoke gustine su u toku poslovi koji se odnose na povećanje kapaciteta fabrike i to je najveća pojedinačna investicija u Petrohemiji, vrednost je oko 8,5 miliona eura. Potrebni građevinski radovi su pri kraju, a montaža opreme se očekuje da počne u prvoj nedelji jula. Po završetku radova u pogonu PEVG proizvodiće se godišnje 110.000 tona polietilena visoke gustine umesto dosadašnjih 90.000 tona. Nova oprema doprineće povećanju efikasnosti i smanjenju energetskog utroška, što direktno utiče na kvalitet životne sredine. Prihod Petrohemije od izvoza u prošloj godini iznosio je 328 miliona evra. Za remontne investicione aktivnosti ova kompanija je iz sopstvenih sredstava obezbedila 20 miliona evra i to je najveće ulaganje u poslednjih 30 godina.